Halo? E, bok, Lovre, di si, kak si, šta ima? Ma evo, dobro, znaš, onako, sve okej, to. Kako o tebe? Pa dobro. Bi li htio doći kod mene na druženje, znaš, onako? Može, može, sam reci kad. Evo, ja sam kod kuće, što se mene tiče, mogu odmah krenut. Odlično, ajde, vidimo se, ajde, čao. Čekaj! Ne, vraćaj! Stani! To je moj Kamen, škare, papir! Kamen, škare, papir! Šta? Kamen, škare... Oprostite, možete malo vas reći gdje je Keršovanijeva ulica? Tamo je! Ne, tamo je. Znači,